Ama šta se gasiš, bre? Mikice, sine, Mikice, sam te Bog poslao. Vidi, molim te, li sajla gasa, majke? Ba nije gasa. Kako, otkud znaš da nije? Pa nije. Pa proveri još jednom, brate, možda se olabavila. Pa nije, gas zategnuta. Vidi ga, šta ti je, bre? Šta ti je? Jesam ti dao slobodan dan? Jesam ti dao dve zaostale plate? Jesi kupio cipele? Jesi išao kod frizera, kod zubara? Jesi kupio, evo, zeleni džemper? Daj, nije bio muški, nije. Daj, bre, šta ti je, šalim se, evo vidi, lep si, bre, ko lutka. Ko lutka, šta si opet nezadovoljan? Ostavila me devojka. Čuj, ostavila ga devojka. Izvinjam, stvarno, mislim, realno, Pavica je daleko od devojke. Sve samo nije devojka. Sa mnom išla u školu, do duše ona je ponavljala razred. A bila dobra duša, ja se sećam. Ona je s tom kratkom nogom uvek stizala i nama da pomogne i da nam se nađe. I sećam se, zvali smo je Sinkopa. I žena Februar. Dobra, divna duša, stvarno, ali da ona nekog ostavi, to... Jeli, Mikice, sine, kako ste raskinuli? Rekla je kroz prozor, Mikice, gotovo. Kroz... Najgore ti je kroz prozor kad te ostave. Ko najgore, evo ja sam u Svilajncu u vojsci ostavio jednu, kroz prozor. Iz keca smo raskinuli. Mislim, ja sam bežao, braće. To ne možda. Dobar dan, majstore. Dobar dan. Šta je posredi? U očajnom je stanju. Ostavila ga devojka. A za auto pita? A, izvinjavam se. Da, pa ništa, sad smo, evo, pokušali smo da dijagnostifikujemo kvar, pa smo metodom dedukcije ustanovili da nije sajla gasa, to nije, jel tako, Mikice, sajla je zategnuta. Pa ćemo ništa, sad ćemo sistemom evakuacije da krenemo tragom potencijalnog kvara, tako. A znate kako, mislim, to je relativno mlada auto. Nije, to, on nije čak puno ni prešao. Morate priznati, u najmanju ruku je čudno da se dešava ovakav kvar. Doktore, moj, do, pa je, ja da sam dinar uzimao svaki put kad sam čuo reč čudno u mom servisu. Ja bi sad imao dinar. Jer nije, vidi, automehanika nije egzaktna nauka kao matematika. Tamo ima 1 plus 1, pa ima ona zagrada, pa ne mali broj gore, a ne, a ovo je nešto drugo. Ovde je dosta toga u jednoj sivoj, jednoj nepoznatoj zoni. Mikice, donesi mi dijagnostiku! Nemoj na talan da mi ideš sa tom sajlom, si čuo? A nije smak sveta. Šta je s malim? Kažem vam, ostavila ga devojka, Pavica. Izvinite. Pavica devojka. Mislim, izvinite, čudno mi da ona nekog ostavi. Mora da je našla nekog gore. A vi njega pogledate malo. Razgovarate malo. Sim, tamo dok vam ja sredim auto. Nikakav problem. Kod mene vam je sad 40 evra, pa mislim, možemo da zakažemo kad god vam odgovara. Mikice! Ostavi sine i meni jedno mesto na gredi. Odmah dolazi. 40 evra. Pa ništa, vi ako odlučite, vi se meni javite. Čeka me klijent na seansi, a vi pozovite kad otkrijete kvar. Za malog? Ma, za auto. S malim vam je jasna stvar. Mislim, Pavica mora da je našla neki beznadežniji slučaj. Od Mikice beznadežniji. Verujte. Pogotovo ono moje. Ba ne, nećemo danas, sutra ćemo tvoje. Danas imamo situaciju. Mikicu ostavila devojka. A, dobro. Ja sam kod Pavice, pa pozovite ako završite. Mikice! Pa tebe Pavica zbog Baneta ostavila! Ja... Ostavi tu plinsku bocu, idiote jedan! Pazite ovako, u ljudskoj prirodi je želja da se pomogne drugoj osobi. Taj čin stvara podjednako prijatan osjećaj
i za pomagača i za osobu kojoj se pomaže. Isto tako važno je napomenuti da osobe doživljavaju uzbuđenje tokom, znate, samog čina pomaganja. Pogotovo ako je sa druge strane, recimo, osoba slabijeg materijalnog stanja ili posrnulog duha, znate. E, to vam je u narodu poznatije kao gušt, da. Tako da, a u obrnutoj psihologiji to vam se zove sindrom rupe i zakrpe. Tako da, mislim da, dok recimo kod Pavice, ona je jedan poseban slučaj, ona ima i taj moment seksualnog uzbuđenja, tako da to meni više liči na neki fetiš. Sad si našao da mi se besiš, a vidi koliko mušterija na čekanju. Obesi se za godišnji odmor, ko čovek, a ne u jeku sezone. Popravljaj taj auto, brzo. Ne mogu da verim. Pa zar je Bane bolji od mene? Ovaj život nema smisla uopšte. Ja, bar da mi je malo veća plata, kupim pištolje, da se ubijem ko čovjek. Da okončam ovaj jadan i mizeran život. Polako, Mikice, polako. Treba da razmisliš o svemu. Vidi, ne znam zašto bi kupovao pištolj kad možeš lepo da iznajmiš. Imam ja Colt 1911 za 20 evra, lepo odaš sa ovog sveta ko general. Metak ti je 150 dinara, ako se ubiješ iz prvog puta, evo, daću ti popust. Lepo se rokneš ispod zastave 128, samo posle da mi vratiš pištolj. Dogovoreno. Zapete! Ha? Beži odatle! Javi se. Mikice! Ruke moje zlatne! Bravo! Skinaj to sve što sebi dođe! E, tako, vidiš, fino. Eto, lepo. Sad mi daj sve pare. Koje pare? Pare koje sam ti dao juče. Izblesam. Ajde. I razmaruši malo tu kosu. Izgleda jadno. Kako jadno? Lepo, budi svoj. Dođi da ti kažem. Vidi, nije Bane bolji od tebe, on je gori. Razumeš, treba da budeš jadnik. Jer postoje žene koje jednostavno vole jadniki. Eto, tu je tvoja prednost. Ajde sad idi tamo i javi mi kako ti ide. Doktore, evo gotov auto. 40 evra. Dobro, može 20. Može i 1000 dinara, samo dođi i teraj ovo odavde. Ajde. Gledam te i ne mogu da verujem. Radiš pola dana da popraviš taj krš, posle ti baci 1000 dinara, pa ti radiš za milostinju, čoveče. Nema da se umivaš slučajno. Prljavko, moj mali. Dođi.